namešteno hapšenje, iznuđeni brak, bekstvo u novi život. Priča o izgubljenom detinjstvu, detaljan i uverljiv portret Irana, uzburkanog revolucijom, dirljiva pripovest o ženi koja se bori za život i slobodu. Dva naoružana čuvara revolucije s bradama i u tamno-zelenim vojničkim uniformama stajala su u dovratku. Jedan od njih uperio je pušku u mene. Osetila sam se kao da izlazim iz vlastitog tela i da gledam film. Majka se tresla, lice je potpuno prebledelo. Otac je zurio u mene. Suze su mu se slivale niz lice. Nisam ga videla da plače još otkako je baka umrla. Kuda je vodite? Pitala je moja majka. U Evin, odgovorili su. Evin je bio tamnica za političke zatvorenike još iz vremena šahove vladavine. Već i samo to ime utarivalo strah u svačije srce. Ono je značilo torturu i smrt. Njegove brojne zgrade rasute su na velikoj površini severno od Teherana. Ljudi nikada nisu govorili o Evinu. Obavijala ga je užasna ćutnja. Poput uzbudljivih pripovesti iz 1001 noći, ova je knjiga priča o Marini Nemat, njenoj istinskoj i nesumnjivoj hrabrosti, njenoj neustrašivoj mudrosti, njenoj borbi da sačuva svoj ljudski integritet. Napisana umešnom spisateljskom rukom, ova knjiga je portret, mada previše stvaran, jednog sveta u kome je život žene jeftin, ali ne i ove žene. Jedna stara persijska poslovica kaže: nebo je iste boje kud god da odeš. Ali kanadsko nebo bilo je drugačije od onog kojeg sam se sećala iz Irana. Bilo je tamnije nijanse plave, činilo se beskrajnim, kao da izaziva obzorje. Stigli smo na aerodrom Pearson u Torontu 28. avgusta 1991. godine, jednog lepog sunčanog dana. Čekao nas je moj brat. Moj suprug, naš dvojpogodišnji sin i ja, trebalo je da odsednemo u njegovoj kući dok ne nađemo neki stan. Iako brata nisam videla 12 godina, imala sam 14 godina kada je on otišao u Kanadu. Odmah sam ga prepoznala. Kosa mu je posedela, malo se proredila, ali bio je visok 2 metra, njihao je glavom iznad oduševljene svetine koja je čekala put. Dok smo se vozili sa aerodroma, gledala sam kroz prozor i zadivilo me prostranstvo predela. Prošlost je iščezla i za sve nas je bilo bolje da je ostavim za sobom. Trebalo je da izgradimo nov život u toj stranoj zemlji koja nam je pružila utočište kad nismo imali kuda da odemo. Trebalo je da se usredsredimo i da usredsredimo svu energiju na preživljavanje. Morala sam to da učinim zbog svog muža i svog sina. I zaista smo izgradili nov život. Moj muž je našao dobar posao, dobili smo još jednog sina, naučila sam da vozim. U julu 2000. 9 godina nakon našeg dolaska u Kanadu, konačno smo kupili kuću sa 4 spavaće sobe u predgrađu Toronta i postali smo ponosni Kanađani, do duše srednje klase, koji brinu o svom vrtu, voze dečake na plivanje, fudbal, časove klavira i kojima prijatelji dolaze na roštilj. Tada je počela da me muči nesanica. Počela je sa slikama i sećanja koje su mi bleskale u svesti čim bih otišla u krevet. Pokušala sam da ih odagnam, ali one su hrlile k meni, napadajući ne samo moje noćne sate, nego i one dnevne. Prošlost me sustizala. Nisam mogla da je držim podalje od sebe. Morala sam da se suočim sa njom, da ne bih sasvim uništila svoj razum. Ako nisam mogla da je zaboravim, možda je rešenje da je se sećam. Počela sam da pišem o svojim danima u Evinu, teheranskom ozloglašenom političkom zatvoru, o mučenju, bolu, smrti i svoj patnji o kojoj nikada nisam bila u stanju da govorim. Moje uspomene su se pretočile u reči i otele se iz prisilne hibernacije. Verovala sam da ću se, kad ih jednom prenesem na papir, osjećati bolje. Ali nisam. Bilo mi je potrebno više.
nisam mogla da držim rukopis zakopan u fioci u spavaćoj sobi. Bila sam svedok i morala sam da ispričam svoju priču. Moj prvi čitalac bio je moj muž. Ni on nije znao detalje o vremenu koje sam provela u zatvoru. Kad sam mu dala rukopis, stavio ga je pod krevet svoje strane, gde ostao nedirnut 3 dana. Bila sam na mukama. Kada će ga pročitati? Hoće li razumeti? Hoće li mi oprostiti što sam čuvala takve tajne? Zašto mi nisi ranije rekla? Upitala ga konačno kad je pročitao. Bili smo u braku već 17 godina. Pokušala sam, ali nisam mogla. Hoćeš li mi oprostiti? Rekao. Nema šta da se oprosti. Hoćeš li ti oprostiti meni? Šta? Što te nisam pitala.